Jumko ove godine proslavlja 60 godina postojanja kompanije. Ove godine urađeno je mnogo stvari koje možemo da se pohvalimo zajedno sa Ministarstvom odbrane. Ove godine smo otvorili u pogonu u Drvaru, gde smo zaposlili 85 radnika. Ove godine smo izvršili veliku rekonstrukciju u našoj fabrici, gde je obnovljena i rekonstruisana kotlarnica, gde smo obnovili mašine u doradi i u konfekciji. Uprkos krizi korone koja se desila ove godine, Jumko je ostao stabilan u poslovanju, obezbedio poslove toku cele godine i obezbedio sigurnu egzistenciju i plate za svoje radnike. Zahvaljujući Ministarstvu odbrane, Ministarstvu privrede, Ministarstvu unutrašnjih poslova, naravno predsedniku Republike, Jumko se vratio na one stare staze koje je nekada bio.